12 dobrih ljudi na istom zadatku. Kuvaju jedni za druge, a takmiče se jedni protiv drugih. Podeljeni u 2 tima, Biber i So. Pobednički tim osvaja ček na $1.000.000 namenjen Centru za pružanje emotivne podrške i prevenciju suicida Srce iz Novog Sada. Ko će kome zabiberiti, a ko kome posoliti, vidjet ćemo u jedinstvenom humanitarnom show programu Na večeri kod. Dame i gospodo, vaš domaćin Lazar Antić, Big Lale. Lale mi je ime, prezime Big, lična karta, vozačka, pasoš, sve. Sve po redu, jasno. A sada čujemo kako je došlo do toga da u dokumentima umesto Lazar piše Lale. Dolazi poštar, zvoni, ja otvaram, kaže, telegraf za vas. Kaže, Big Lale, kam da? I on kaže, dajte mi ličnu kartu. U ličnoj karti piše Lazar Antić. I on kaže, gde je Big Lale? Ja kažem, pa ja sam. Dobro, Lazare, ti si Lale, shvatili smo. A otkud taj nadimak? Mama me zvala Lale iz Milošte, tako da ja kada sam položio za profesionalni artista, ja sam bio Lale, on još jedno ima da dodaš artističko ime. Ajde, neka bude Veliki Lale. I meni tu je profesionalni knjižici piše artističko ime Veliki Lale. I gore stoji Lazar Antić. Ipak, Lale nije dugo ostao veliki. Kročivši na međunarodnu scenu, postao je Big. Kad su me najavljivali u Italiji, senjore, kavoj, vala ka Lale, nikako da izgoreva. I pitao me menadžer šta ovo znači, ja sam rekao, to znači grande. On je rekao, ne, uzet ćemo englesko, Big Lale. I od tada je Big Lale, izvanično Big Lale. Razumeli? Ali je mali Lale morao da prevali ozbiljan put da bi postao Big. A sve počelo kada je u njegovoj osnovnoj školi gostovao tada poznati češki mađioničar. Interesantno je izveo 10 trikova. Svih 10 ja sam vidio šta radi. Sutra dan sam već to ponovio u školu. To je bilo, ma kakvi? Ma i Breda Pitta i Tom Cruisa sastavite, ja sam bio popularni od njih tada. Taj dan kad sam to izveo. Tako da je to bio bum. I tako pomalčice krenuo. I tako, već od 8. razred ja sam imao predstave po svim selima u opštini Jagodina. Nema selo gde nisam bio i nikada nije bila stolica prazna. I pored te popularnosti, u porodici Antić se znao red. Škola pre svega. Ja sam išao na zanat da je učim za kobasičara, ali nakon 1.5 godina, pošto sam bio najbolji kadar, oni su me uzeli i poslali me u Gavriloviću u Petrinje. Ja sam bio tamo nepune 4 godine i vratio se kao tehnolog prerade mesa. Vratio i zaposlio, a onda vrlo brzo shvatio da mu je magija preča od svega, pa je dao otkaz. I tad nisam smio da kažem tati, ali bi mi polomio koske. Tako da ja sam to krio, ali kad sam prvu tezgu već ugovorio i kad sam radio drugu, treću, me pita kad ti ideš na posao, bre, uopšte. I onda mamu rekla, ono što ne ide na posao, on dao otkaz. Tako se Lale umesto poslu posvetio hobiju, a put ga je iz Jagodine preko Beograda doveo do Karlovaca u Hrvatskoj, što se pokazalo kao ključno za njegovu dalju karijeru. Tu me video Jeger Antun, menadžer pravi, i onda sam krenuo u beli svet. Krenuo pa tako i stigao do najprestižnijeg priznanja koje jedan mađioničar može da dobije. Kada sam osvojio taj Grand Prix na Evropskom kongresu mađioničara u San Vesanu, to je tromeđe između Švajcarske, Nemačke i Italije. Evo tada sam samo te gala predstave. I pored svetskog uspeha, Laletu je porodica uvek bila na prvom mestu. U srećnom braku je dobio i uveliko na put izveo 3 sina. On je bio, što se kaže, glava kuće. Šta god da kažem, ovo su radi, to je to, oni urade. Evo, rade. Šta imam ja ovde? Nemam pravo. Lale? Ja sam zadovoljan sa njima, zlatni momci. I šta ti zlatni momci imaju da kažu o svom tati? Sve najgore. Ajde sad, bez šale. Ima li Lale neke mane? Mane? Mane, da. Jedno se gleda. Gde? On je bez mane, to sam gotovo siguran. Sad, bar prema drugarima sad u kući, ne znam, to treba pitati sinove i Dušicu. Evo pitamo Iliju i Mladena. Mane nema, ali je spisak vrlina poduži, jel tako? Šomen je, uvek drži pažnju, društvo se smeje. I to je po rečima jednog od najbližih Laletovih prijatelja tek početak. Stalno vedar, veseo, pozitivan, ja njega nikad ljutog nisam video. A sinovi? Možda oni znaju kako to izgleda. Pa, bežimo svi iz kuće. Znači znaju. A šta veliki Lale misli da mu je najveća mana? Ne umem mnogo da opraštam ako mu jede za srce neko, a ja srce dajem svima, interesantno. Tako je i njemu svoje srce svojevremeno poklonila jedna Dušica, ali ne uz pomoć trikova. Punio sam pile i rekao sam ću još na večer. A ona? I punjeno pile je jela tada.
I to je bilo to, a Lale i dalje voli da kuva. Ponekad čak i preteruje. Kupus je sve u životu, kupus je vrsta života. Tako da imamo 96 kaci kupusa u podrumu i samo se kupus jede za doručak, ručak i večer. Da je kupus i sarma, da. Kupus pravi vrhunski. Ja kad god pozovem Laleta, čujemo se neki put i na dnevnom nivou, kaže šta radiš, pravim kupus ili pravim kobasice, što znači kupus sa kobasicama je kod njega domaći specijalitet. Lepo. A i na pijacu, kaže, rado ide. Bez pijace ne mogu da živim. Uživam na pijaci. Kad je već tako, da krenemo. Vreme je za nabavku. Nalazimo se na zelenoj pijaci. Ovo je moja pijaca. Ovdje ima svega kao u mom čarobnom šeširu. Nema šta nema. Čak sam ponao 2 torbe za svaki slučaj. Evo, krećemo odmah ovde kod mog prijatelja. Pogledajte kakvu divnu papriku ima. Gorane! Gdje si, bato? Ćao, bato moj. Dobar. Dobre. Crvena paprika mi treba malo. A prošao si pored nje. Daj mi kesu jednu, molim te. Evo, izvoli. Moram da odaberem da budu jednake. Biraj onda jednake. Da ne bude da me oni posle reklamiraju da kaže onom si dao veću, meni manju. Sad sam baš odabrao vala la la la. Evo, Gorane moji. Sad će Goran to da izmeri. Jer ti vaga baždarena jese? Mislim, nije kao moja ona. Ne. Evo još jedan. O, vato moj, hvala, ti se vidi. Ide ne treba, ide treba. Ajde, ljuto. A ovo je ljuta? Hvala, vato moj. I ta ljuta pride. Evo, brate, naplati. Naplaćeno. Tako. Opala. Evo ga, gotovo. Sad mi trebaju zelene paprike. Znači, idemo po njih. Gde si, bracao? Zdravo, Lale. Ćao, Munjo, kako si mi? Hoćeš lepe jagode, imamo danas dobre jagode. Neću jagode, treba mi zelene paprike. Evo i njih. Odaberi ovako da mi zavide ovi moji, znaš. Još kada je paprika iz Leskovca, mora biti dobra. A, pa bez daljnjega, čim je naše, to je najbolje. To, bato moj. Živ i zdrav bio, ide u moju čarobnu torbicu. Još nešto, će neku ljutu, ovo kuće časti. Kuća časti. Još jedna ljuta, da se nađe. Živ mi bio, genij moj, vidimo se. Svako dobro, hvala. Šta ćemo sad? Idemo po tikvice, Tražimo i našli smo ih. Zdravo, sećo moja. Daj mi jedno 3-4 tikvice. Gledajte kad budu jednake obline, da ne budu nišo repaste, kako to kažu. Da. Evo još jednu, dosta te 4. Ukucaj, pile moje, tako. 170 dinara. Evo, sad bi mogli vi krompiri da nestanu, ali neću, ja sam pošten. Evo, ovako. I samo da to ubaci u moju torbicu. Hvala, srećo moja, ti si prava. Tako sad idemo drugu da punimo. Živa bila i sve prodala do mraka. Vi također. Hvala, živjeli. Dođete opet. Hvala. Idemo. Šta sad tražimo? Srećo moja, može li 2 patliđana? Može, kako da ne. Hvala lepo, hvala. Evo tako, izmerite ih, hvala lepo. I da to odmah platimo. Evo, 2 patliđana, plaćena, spakovana. Hvala lepo, hvala. 3. ljuta, ako dobro brojimo. A je li to ista firma da gospođa ne viče na mene za ljutu? Da vas ne juri. Šalim se, hvala lepo, živi bili. Doviđenja. Hvala. Povrće smo silno pazarili. Šta ćemo sad? Magic Shop. A to je? Čarobna radnja gde ima svega što se tiče mesa. Ja ne znam šta ovde nema. Pa najvažnije meni da ima moje prijateljice Nade. Nado, pozdrav. Ćao, Nado. Ajde, dobro, već gotovo. Meni trebaju razbratne, lako sata, ona cela interna. Naravno. Imam ih 6 goste, a ti jedno 7, 8, 9 na setske. Ma 10 ćemo. 10. Na setske sreće moja, meri i to odmah rešavamo finansijski. Lele, vrate, lele. To je pravo. Komad, 1 kilo. Zamoti to celo tako, ja ću kući da režem. Evo, ovako. Sve u ceger i to je to. Tako, zato moje. Voila, ovo je magija. Ima da se oduševe kad budu ručkali. Hvala lepo, Nado, živa bila, sreća moja. Hvala tebi, sve najbolje. Reklo bi se da smo završili. I još što se mene tiče, nabavio sam sve. Idem sada da pripremam, a goste čekam večeras. A jednu trešnju ću da, ako me ne vidi. Video si, brate, izvini, molim. Ovo je slobodno, imamo i lepe jagode, vidi koja je jagoda. Nije trebalo, ne mogu da te odvijem nikako, majke mi. Moj stari drug, po njegu dijem uvek. Hvala, brate, mu lepi. Vidimo se, gledamo se, živjeli, idem da spremam ovo. Ajde, Lale, vreme je. Prvi domaćin ove sezone iz svog tima So, mađioničar Big Lale, večeras premijerno dočekuje 6 biber. Dame i gospodo, došao je pravi trenutak da vidimo ko će u ovoj sezoni braniti boje biber tima. To je ta ekipa. Nemanja Nikolić, Zejna, Slaven Došlo, Nada Pavlović,
Mina Kostić i Miloš Radovanović. Svi na broju, reklo bi se spremni. Ja imam danas ovu odgovornost, s obzirom da idemo kod Big Laleta, jel? Jeste. Moramo nekako da se pripremimo. Morate. Pa sad, vodim vas na jedno mesto, da možete pretpostavite koje je uopšte. Ne. Pa ovde smo blizu muzeja u principu. Zoološki vrt. Kazino. Kazino. Aj vam, aj sam. Da, zbog glave. Ko zna šta će da izvuče. Idemo u zoološki vrt. Sad ćemo da vidimo tačno kuda ćete, a i zašto. Pa da bam, izvolite. Divno. Muzej iluzija. Stvarno divno. Dragi gosti, dobar dan i dobrodošli u Muzej iluzija. Moje ime je Nina Glišić i danas ću biti vaš vodič. Jeste li nekada bili kod nas? Ja nisam. Ja jesam. Meni je zadovoljstvo. Pa vreme mi je da i ja upoznam ovakav ambijent. Da upoznate naš svet iluzija. Hvala. Ta-ta-ta-tira. Samo izvolite, gospodo. Valja se pripremiti za večeru kod Laleta. Na ovom eksponatu možete vidjeti dve kutije. Sada mi treba mala vaša pomoć da mi kažete koji od ova dva poklopca je veći i da li su istog oblika ili različiti. Gleda ekipa, nit žubori, nit mrmori. Niko ništa. Šta biste rekli? Meni je ovo isto. Isto kažeš. Pa meni uopšte ne izgleda isto. Kako može da bude isto? Ovo je duguljasta, dugačka, uska je dugačka, a jedna kao neka kocka. Znači, ipak nije isto. Čim si nas pitala da li isto, nije isto, verovatno isto. Isto je. Iako ne deluje tako. Ne deluje da je Sigurno. isto. Mogu ja da pokažem? Možete, izvolite. Ajde, Mina, probaj. Šta kažeš? To je to. I ovo sad ovde. Da, poklapa se skroz. Bravo, Nemanja. Pa da. Bravo. Dobra kombinatorika, svaka čast. Ovo ste rešili. Ima li ovde nekih možda težih zadataka? Nina? I tekako da ima. Hajde da probamo da rešimo ovu ovde zavrzlamu. Treba mi takođe jedan dobrovoljac. Ja sam već bila. Ajde, ja ću se blamiram. Ajde. Ajde, blamiraj se. Reči na ovoj tabli su napisane u određenoj boji. Međutim, ta boja se ne podudara sa onom bojom koja je zapravo, koju ta reč označava. Sada je potrebno da što brže pokušate da pročitate boje, ali one boje koje vidite, a ne one koje su napisane. Ajde. Žuta, crvena, plava, žuta, plava, crna, crvena, plava, zelena, crna, crvena, žuta, zelena, plava, crna, plava, crvena, zelena. Svakako. Bravo, Zejna. Da li ste primetili da mi je bilo teže nego inače? Pa da, navuče me malo to da razmišljam, da pročitam, da, ali make a mind. Zejna, tebi ovo sa bojama ide. Ima li nešto za nas daltoniste zanimljivo ovde, pošto meni sa bojama ne ide? Sa bojama ti ne ide, ali ti sa pevanjem znamo ide. Slavija. Samo nešto si se smanjio, a Mina je baš porasla. Bez drugara i para i ljubavi, tonem ko Titanik. Slavija. Ovde je sve osim pesme iluzija. Molim te, budi mi bar poslednja stanica. Slavija. Bravo, evo prođe pesma pa prođe i iluzija. Ko je sad ovo? I barva pudelvača je. A, Nemanja. Pevači, gde god nađu zgodno mesto za podenu pesmu. Mande te ave. Ba, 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 ba. Tu che camera. Ue. Sono ave. Super. Vidi ih. Reklo bi se da se biberići u muzeju iluzija ludo zabavljaju. Dok oni vise na glavačke, idemo mi do domaćina da vidimo šta on radi. Dakle, ovako. Stoji kako treba, pored stola. Ovako i ovako. I wow. Ovoga se najviše plaši. Nadam se da neće biti mnogo večeras. Vidjet ćemo. Lale odelo obukao, sto postavio, sve po protokolu. Kod domaćina sve u redu, a u muzeju iluzija svi u tunelu. Ima drekavac. Nemanja, Miloš, Zejna. Ona se baš opustila.
Ajde, Slavene, samo hrabro. Možeš ti to. Drži pravac. Mina sigurnim korakom stiže na drugu stranu. A Nada je izabrala bezbedniji teren, pa sa nadama iz ogledala bezbrižno igra karte. Mlađi deo ekipe je isprobao još po nešto ludo se zabavljajući. A onda se brojno stanje iznenada promenilo. Ljudi, gdje nam je glumac nestao? Ja ne znam gdje je glumac, a šta ima za večer? Vidimo šta ima za večer. Čekaj. Baš, dobro pitanje. Jao, evo glumca. Ovo je Slaven. Nije Slaven za večeru, ali ga je koleginica svejedno začinila. Lepo ste se vi zabavili, ali sada je stvarno vreme da se krene. Valja domaćinu i poklon kupiti. Jeste li izabrali? Evo ga. Eto ga. Vragolasta kocka za vragolana Laleta. Sve smo rešili. Hvala puno. Prijatno. To je to, krećemo. Samo ekipi se izgleda ne žuri. Ajde, kombi vas čeka. Tako, lepo se smestite pa možete i da zapevate. Niste dugo. Hej, momci mladi, šta da se radi, kad malo selo nema jazz orkestra, tambure amo, zasvirat znamo, puznik će igrat mladi star. Bravo, Nado, i mi kažemo. Nego, šta ćete vi večeras? Ili imate neku strategiju? Čuo sam od mojih kolega što su bili prethodnih puta da su imali neke taktike i to je sad šta ćemo mi? Ćemo mi da ocenjujemo to kako treba ili... Pošteno. Pa, pošteno. Kako bude. Pošteno. Ukusi su različiti, ako ti se dopada jelo, glasaš. Dobro, ako ne valja, ne valja. Znači, pošteno. Ali pazite, Lale važi za ozbiljnog kuvara. Poznavajući Laleta mislim da će to biti dobro, ali da ne očekujemo kuvano. Znači, nema kuvano i nema drobeno. Sad ćemo mi do Laleta, baš da proverimo da li će biti kuvano i drobeno ili neće. Evo njega pred tablom, samo ne vidimo šta piše. Dakle, ovo je moj meni. Sad vidimo. Predjelo hokus pokus, preparandus, čiribu, čiriba. Ovoliko reči, ali još više specijaliteta, kao predjelo u tom tanjiru. Glavno jelo? Fraterno. Kako? Fraterno. Objasni. Io lo conosciuto in Italia. È una specialità da morire. Dakle, ovaj specijalitet fraterno bit će glavno jelo. A desert? Vulkan. Iz vulkana izlazi lava. Plus baka i treba da pogode šta je to kao specijalitet, to jest kao desert. Teško da će oni bilo šta pogoditi, ali ajde, vidjet ćemo. Uveliko su u putu, samo što nisu. Stigli smo kod Laleta u Boleč. Stigli smo. Stigli ste. Smo kod Laleta u Boleč. Stigli smo. Mi smo došli da se najedemo. Mi smo došli sve da pojedemo. Mi smo došli sve da pojedemo. Mi smo došli da se zabavimo. Došli, sve pevajući. Tu ste. Pa bi mogli još jednom da zapevate. Ti si kao magija, javiš se pa nestaneš. Oči sam ja, ti si samo vazduha, telo dodiruješ nežnim rukama. Ajmo, još jednom. Magija, javiš se pa nestaneš. Opčinjen sam ja. Koja druga pesma, sem magija? Prava pesma za Laleta. To je ta, adekvatna. Drago mi je što je interesantno, od njih 6, 5 su pevači i sve moji prijatelji. Poznajem ga 20 godina i kad sam ja bio mali, ja sam želeo da budem Big Lale. Dragi gosti, dobro vam veče i dobro mi došli. Bolje Bože moje. Ne znam kome se više radujem, a sve vas lično. Meni najviše, naravno. Da se zna. Tebe i najbolji pozdrav, sreće moja, dobro. Znam još kad je bila devojčurjak. Ja ću sada da nestanem, ali bez magije, samo da napomenem da morate da otkrijete šta je hokus pokus preparandus, čiribu čiriba, fraterno. I ovdje imamo jedan vulkan, neka lava
plus baka, jedan mali rebus. Zanimljivo. Ako to rešite, vi ste... Plus baka. Baš si komplikovan, bre. Plus baka. Nisam srećan. Pa nije da nisi. Živi meni bili, još jednom dobro mi došli, prijatelj. Hvala, bolje. Hvala, bolje vas našli. U ime našeg malog kolektiva, dakle, kolektiva, imamo jedan poklon. Za mene? Za tebe. Sad. Kesu da vratim, ne. Zadrži i nju. Ne mora, ne, zadrži kesu. Ali, ukoliko uspete da rešite ovu kockicu, mislim da će biti nekakvih privilegija pri ocenjivanju. Da. Ako je dotle došao, ne brinite. Ja bih ipak to, kažete, poklon treba odmah otvoriti, to je stara poslovica i pričica. Teška priča. Desi ne naš. Znaš ti ko izmislio ovo? Ko, Lale? Čekaj, ja mogu ovo da otvorim odmah. Naravno, odmah. Šta kažeš? Samo malo, pa da ne bi krenuo od pogrešno. A ona je već složena, čekaj. Da. Ovo pred vama sada neću. Dok vi budete pojeli predjelo, možda nešto i učiniti. Može. Vidjet ćemo. Ajde, brzo, gladni smo. Neću sada. Ovako, dogore. Prijetno vam bilo, uživajte, dragi gosti. Šta prijetno, gde klopa? Sad će da stigne odmah. Ajde, vidiš da su nestrpljivi. Šta smo ti rekli? Ovo mi zvuči sumnjivo. Zvono ti zvuči sumnjivo. Lale! Stiže. Nešto ste me zvali ili sam Ma naravno, ja više ne mogu da čekam. Gladni su. A, zbog predjela? Pa naravno. Evo, stiže odmah. Bravo. Ajde, konačno. Polako, Slavene. Sad će hokus pokus preparandus čiribu čiriba. Evo je projica. Ne mogu da vam opišem kako miriše. Ovdje jedna pečena paprika, pa ćemo malo goveđe dimljeno, evo ovako sa ove strane ovdje. I zatim jedan cvetić, pogledajte ovaj cvetić, pa zar ovo nije lepota? Evo, gledamo. Cvetić jedan, evo ovako, tako, pa ćemo i jednu lepu, malo veću čajnu, evo ovako, i jedno pačence sira ovako da malo ga dekorišemo i obavezno slanica, evo ovako. I kao finale, čeri. Bogato. Ualala. Ualala, vala baš. Domaća proja, belolučana paprika, mezetluci raznorazni, malo sira i čeri paradajz. To je to Laletovo predjelo pod začudnim imenom hokus pokus preparandus čiribu čiriba. Super! Izvoli, Nemanja. Hvala, dobri moji. Dragi gosti, idol moje mladosti. Hokus pokus preparandus, dakle ima i hokus pokus preparandus i čiribu čiriba i lopi pogala hop, ali nisam toliko htio da napišem da vas ne zamaram. Ajde, Bože, pomozi. Prijetno vam bilo. Projara je meni dobitna kombinacija. Ona ima taj kajmak, sir, onako masna je jaka, kako treba. Od čega bi krenuli? Gospodo, prijetno, gospodo. Od proje. Prijetno, i mi kažemo. Ja bi s juga ovu papriku da probam. Probaj. Paprika me onako oduševila, bila je sveža, neverovatna. Prvo sam nju onako sistematski urnisao. Ja volim povrće mnogo i baš mi se dopala ona paprika. I nije paprika jedina koja je gostima, reklo bi se, bila baš po ukusu. Ućutali su se svi kolektivno, bacivši se iz sve snage na ovo, čini se, stvarno magično predjelo. Ja sam najgorio, ja sam skoro sve pojao, ali u to ime volio bi da znam, čekaj, okej, proja je spremana. Trebalo bi. Jel ovo, ti si rekao isto da je domaće, ćemo pitamo Laleta kako je spremao. Da, posto domaće, da. Svaka čast, Lale. Obavezno da ga pitate. Molim, evo mene, ko je zvao? Slaven. Pa mi kolektivno. Šta želite, dragi gosti? A da pitamo kako si spremao ovo? Je li ovo domaće? Sve je domaće. Znači, ništa nije iz uvoza, ništa nije industrijsko. Genijalno mi je što su sve te stvari njegove, što ih on zapravo pravi i bilo je ukusno jako. A i mi smo bili gladni, tako da super. Osjeća se da su Miloše to ozbiljne doktorske ruke spremale. Sad ćemo mi da vidimo kako su Laletove ozbiljne doktorske ruke pripremile ovo predjelo. Za moju magičnu projaru neophodno je. Šta? Jogurt. Ja moram da otkrivam i tajne, što mi je vrlo teško pada, inače tajne ne otkrivam nikada. Ali i sada hoćeš. Ovo je maslinovo ulje, ekstra verđine. Devičansko. Sada mi trebaju jaja. A gde su? Ovdje. Aha. I još jedno. Zato je ovo magična proja. Evo ga još jedno. Znači 4 komada cela.
Sada dodajemo malo soli. Evo. Po meni idu ove 2 kašičice, evo ovako. Za ovaj moj specijalitet magični da bi uspeo kako treba. Zatim? Posle soli ide sir. Mrvljen. Evo ga, tako. Još nešto? Sada ide jedan prašak za pecivo i malčice jedno 200 grama običnog brašna, tip 500. Posle njega dolazi brojno brašno, mleveno na kamen kukuruzice. Evo ga ovde. Tako. I sada dolazi na red ona mašinica. Misliš mikser? Mašinica, mali dreš. Idemo u prvu laganu brzinicu. Malo mućenja i... Ovo je spremno. I tako spremno, sad će ići u jednu posudu, pa onda ide u rernicu, u moju pekaricu. Jasno. Evo je tepsija. Hopala. Stiže testo za proju. Malo se protrese da se izravna i može u peć. Proja spremna. To je to. Čekamo. Kao što gosti za stolom čekaju glavno jelo pitajući se šta se krije iza imena Fraterno. Mene sad zanima šta je sledeće to. Glavno jelo. Da bi si posle ovoga italijanski, malo mi mislim da nije, mislim da opet ima neke veze sa mesom. Ja, neko čudno, ali neko specijalno meso. Vidjet ćete ili nećete. Kako da udarite čekićem, a da ne osjetite bol? Kako? Odmerite lepo. 1, 2. Drugi put. Spasilo te zvono. Zvali ste me šta je sada? Glavno jelo. Miris Fraterno. Vas zvuči sigurno za ovo glavno jelo. Naravno. Da, neku asocijaciju još. Fraterno se izgovara. Inače, sa Sicilije, još kad sam imao 21 godinu, to je specijalitet jedan, lakostata se zove, ali obuhvata rozbratnu i biftek prerez. Bravo, Lale. Ali ovdje piše Fraterno, znači ne piše lakostata, zato što smo biftečić pali. Pa što postavili jagnjetinu. Jednu lepotu koju verujem da niste još probali. Ne, sigurno. Ja sam rekao meso. Jesi, rekao si. Evo, vreme je za Fraterno. Wow! I svakog ugla je prelepo i dobro. A sad malo da dodamo ovu moju šareniju. Dakle, malčice, tikvice, paprikice, obavezno, bela, crvena, pa malo pečurkice, evo ih. Od viška glava ne boli, da se baci neće i da ne bi od povrća im pozdelo, dosta će biti. Hoće. Voila! Rozbratna sa šarenim povrćem pod imenom koje gosti nisu uspeli sami da rastumače je servirana, a sada već i poslužena. Evo ga. Eto ga. Izvini, Miloše, izvini, brate moj. Pa da probamo. Rozbratnica. Meso. Meso. Ja volim meso. Kako je divno ovo meso ispekao. Da. Samo da pitam, je ovo svinja? Nije, Slavene. Ne, ovo je junetina. Ovo ti je... Šta, Nemanja? Svinja nije. Nije. Dobro. Ako nisi upućen, ovo je najlepše i najfinije meso. Jako fino, to se slažem. Na žaru. Jao, na žaru. Posle bifteka. Ja mislim da je ovo stajalo u nekoj marinadi, mislim. Možemo da pitamo Ne, baš je ukusno, ali ja sam možda Vojvođanin, pa mi treba leba, ali ne znam je li to samo moj problem. Mogu ja tražim leba? Možeš. Ili je to... Zar ti treba leba? Ne treba. Tako? Da. Evo, Zejnaće. Stiže domaćin. Da li je to neko pozvao, jel ja čuh? Lale, izvini, ja ne znam sad kako to ide, ali pitam se da li možda mogu nekog leba dobijem, ja sam ipak iz Sombora. Ne može. Ne može. Poskupeo mnogo. Čekaj, dobro, to je tako... Šalim se, uglavnom ja sam bar tako i navikao, da, inače ako želite, dobit ćete nekakav problem. Ne, i upravo si zbog toga što je puno zdravije ovako. Uživajte, hvala. Ako želite, jedite bez leba. Jer tako je zdravije. Dakle, ovaj specijalitet se jede zaista bez hleba. Hleb ide po narudžbini. Ne može bez leba, brate mili, ja sam Vojvođanin. Mora malo i leba sa strane. Prihvatam grešku, nema problema, ne zamenam Slavenu, ali sam bio malo zatečen. Ali evo, ipak ima hleba. Sve za moje goste. Pogledajte kako je ovo lepo. Milina. Hvala. Spremljeno. Očima da ga jedete. Prijatno uživajte. Hvala. To je pogača, jel tako, Slavene? Jeste. Mogu vam reći? Reci. Opasni su ovi Biber kompanija. Ali mi ćemo ih srediti. Mi smo So. Jeste.
Treba isparirati ove ekipe, ti kažem. A ako bude svaki od njih ko Big Lale, Znači, bit će možemo lagano da pakujemo stvari. A ne proćemo da jedemo, pa onda ni ne biti. Samo vi jedite, a mi idemo da vidimo kako je Lale pripremio ovo glavno jelo. Lale, šta radiš? Lale, opet neki trikovi. Nema više. Dakle, nije lako biti majstor za roštilje. Evo, videli smo. Otvaram magičnu kutiju u kojoj se nalaze moje lekostate. Jedan specialitet d'Italija, sa Sicilije. Ovo je rozbratna. Pogledajte kako je lepa, kako je sočna. I lepa i sočna. Kada sam bio u Japanu sa našim karatistima, svetsko prvenstvo u karateu, naša Tanja Petrović je osvojila prvo mesto, zlatnu medalju. Gospodin Hashimoto, koji je tada bio predstavnik Japana, došao je i bio je moj gost ovde. Kada je probao u rozbrat, rekao je: Lale-san, je li ima još? Progovorio je srpski kada je pojao moju rozbratnu. Dobro, Lale-san, šta ćemo sad? Idemo. Idemo. Lepe i sočne rozbratne idu jedna po jedna na roštilj. Lepo se zapeku sa obe strane uz stalni nadzor Lale-sana. I posle nekoliko trenutaka na vatri spremne su. Da probam šta sam uradio? Da probaš. I šta kažeš? Mamma mia, quanto è buono. Neka si nam rekao. Ne mogu vam opisati. Probudili su mi se svi receptori za ukus. Znači i dobre. Lepo. Vreme je za povrće. Da bi ovaj specijalitet bio još uspešniji, krećemo sa dodatkom, to jest prilogom. Ajmo. Ovo je tikvica, domaća tikvica, made in Serbia. Jasno. Sve ovo ide u ovaj magični tigančić. I idemo malo ulja. Evo malo ulja. Zatim ide ova lepa paprikica. Opala. Paprikica crvena, krupno sečena. Ono mesu ne treba ništa, ali ja ću dodati malo ove domaće lepe šarene proizvode, to jest naše povrće. I sada ćemo još da napravimo... Šta? Da to bude malo šarenjikavo. I dakle, još jedna paprika, to je rođak od one, samo što je ova maloletna. Nije kao ona pocrvenela, već će pocrveniti, ali malo kasnije. Za sad je zelena. I evo malo pečurkice. Evo ovako. Šampinjoni. I oni krupno sečeni. Lala, opala. Opala, šareno. Za par minuta ovo je gotovo. Ali ono što je najbitnije i što mu fali, to je malo soli. Tako. Evo malo soli. I da malo dodamo i biberčića. Nije na odmet. Nije, naravno. Gde je so, tu je i biber. Čiribu, čiriba. Ne može kod Laleta ništa bez magije. I dok se ovo isprži, imam jedan trik za vas. Obratite pažnju. Nismo ni sumnjali. Evo ovako. Kako? Ko nije za sebe, nije ni za druge. Ima istine. Trik je, obratite pažnju na ovo pače mesa. Sad ga ima. Sad ga nema. Sad ga nema. Odličan trik. Eto, tako je Lale uz malo magije pripremio svoj fraterno koji gosti za stolom jedu sa apetitom. U tišini i bez zamerki. Sve je bilo zaista savršeno, čak i to meso koje svi mi koji kuvamo znamo da je teško ispeći da bude tako ukusno i mekano, kod njega je bilo stvarno savršeno. Pa ja sa mesom baš tako to heavy. Mesom nije da mi je sad to najomiljenija stvar na svetu, ali ovo je bilo ukusno. Stvarno magija. A kad smo kod magije, evo Laleta, iako ga niko nije zvao. Ovdje imam jednu kartu, čarobnu kartu. Jedna slika ima i to je jedna dama. Obratite pažnju. Evo tebe, muškarčina, pošto ovo ipak je trik. Snimi kartu gde je dama. Dobro. Ja ću sad okrenuti kartu i ti ćeš reći stop tamo gde ti misliš da je dama i ja ću staviti štipaljku. Stop. Tu. Okej. Nisam baš tu rekao, ali ajde. Dobro. Ogrešio si. Nema veze. Pamti ti, Sokole? Sokole moj, upamtio. Idem polako, ti mi kaži stop. Ajde, još. Miloše. Tu. Pa nije baš tu. Ne.
Znate šta, možda je malo razlika u godinama, ali pogledajte sad ovo. Ali mnogo smo promašili. Ne, samo malo. Evo ga moj Brad Pitt. Povratite pažnju kako on zna gde je dama. Gledaj sad. Pogledajte sad. Slavine, reci stop, sve ću. Ajde, Brede Pitte. Stop. Evo, znao sam da pravi muškarčin uvijek potrefi damu. Molim lepo. Onu damu što sam ja ubao, to je nešto Big Lale preko veze uradio. To moram da priznam. Iako bih volao da verujem da imam neki neverovatan mađioničarski talenat. Protekcije, jeste ljubomorni? Nisu to protekcije, to se zove talenat. Pa nisi ti slučajno Brad Pitt. Ja se malo poigram ja sa nečim drugim. Opala. Trikovi za stolom, trikovi u kuhinji. I ovako. Peri lukac. Voila! Dok Lale tera vampire, gosti se bore sa rebusom. Desert, šta mislite? Ja mislim da je to... Šta, Mina? Sufle. Bravo. Sufle. Sufle. Ja ne mislim. Ja mislim. A što baka u sufleu? Molim? Mislim da je ovo neki vulkan nekih vitamina, neka voćna salata. Aha, dobro, šta god. Dozgo neki sladoled, neko ludilo. Nije ni bitno. To je stara škola, ja mislim da je to neki stari koleč. Old school, znaš. Ali mora da je nešto vrelo, to neka čokolada, nešto. Pa ja kažem, da rekoh. Ljudi, ne zavaravajte se. Sve ovo što izgleda nije baš tako kao što je. Ali možda će nešto da nam eksplodira sad. Možda. Nikad se ne zna. Pa ništa, uskoro ćemo da saznamo šta je to u to ime živeli. To ime živeli opet. Živeli. Živeli, gospodo. Vreme je za desert. Da vidimo šta se krije iza rebusa. Ovo je Big Baklava. Hvala la. Za ovu baklavicu potrebno je malo limončića, kojeg ćemo staviti evo ovako. I malčice imamo... Šta je to? Specijalni ovi dodaci. Malo račića i malo lešnika. I da vidim kako će im se dopasti. Dopast će im se sigurno. Rešenje Laletovog rebusa koji je pošteno zbunio Biberiće je baklava, ukrašena limunom, seckanim orasima i lešnicima. Desert stiže na sto. Dena, izvoli srećo. I umešto. Evo, hvala. Umešto. Hvala. Izvolite, prijatno vam, ovo je Vulkan, ovo je baka, plus, hvala, prijatno. Baklavica. Inteligencija nam je baš ovaj. A čovjek je rekao da je rebus. Rekao. Mi smo to zaboravili. Nije da nisi lep. Ali da pevate niste. A svako ima svoj afrodizijak. Svaka čast. Meni je to u pola dana, u pola noći, ono, kao da zapevam, nikakav problem nije. Kao ni Nemanji da pozvoni. Da vidimo šta je sad. Šta je si izašao iz vulkana? Morao sam da te Puno smo šamućeni. Samo izvoli. Je li moguće da si i ovo pravio? Pa što ne bi? Sam. Ne, došao, ovdje je bila moja baka. On izletao odavde lava i onda sam ja skupio lavu i on napravio baklavu. A vidjet ćeš kad budeš gledao, ja sam napravio to prema što vi došli. Prijatno vam bilo, uživajte. Hvala. I jeste im prijatno. Jedu sa zadovoljstvom. Mnogo pitaju, ja znam da su specialiteti čarobni. Neka uživaju malo, ali radoznali su mnogo. Nego šta su, evo vidiš. La. Je to uzbuna? Šta se desilo? Uzbuna, Lale je... Alarm. Šta je bilo? Alarmantna situacija. O čemu se radi? Sad ćemo da čujemo. Cele noći lutam ulicama pustim, Danka. Stvarno je bilo alarmantno. Ti si moja ljubav, najveća na svetu, o Danka. Kako da ti kažem koliko te volim, Danka, jer si ti život moj. Ja moram da pijem, da ublažim bol. O, kako je tužan ovaj život moj. O, kako su noći duge, Danka, ja ispijam čaše bez prestanka i šapućem Danka, Danka, volim te. Ludak u pozitivnom smislu, moj Nemanja. Taj čovjek ne sme da me nikada mi zapeva u kući, inače u sobi zatvoreno i pucao stakla na prozor. Sad je sve srećom ostalo čitavo, osim baklava. Kako je krenulo, njih će gosti da počiste iz tanjira. Desert je bio prelep, stvarno bio prelep.
Ja inače nisam ljubitelj slatkiša. Retko jedem, samo nekako probrano i vrlo retko. A boga mi, baklavu sam skoro celu pojela. Baš je bila divna. Vidit ćete to nada da ne jedete slatko. Ali stvarno ne volim slatko i ne jedem slatko. Ali ovo je posebno. Nada rekli kao ja ne jedem slatko, a pojela celu baklavu, rekao teta Nado, vidi se da ne jedete slatko. Baklava je malo drugačija. Ne, mora da ga pitamo šta je ovo. Moramo da zvonimo, ne vredi. Evo je mekano testo. Da, kako je ovo uspelo? Ja sam ubeđena da je ovo... Pitajte ga, naravno. Lale, tražen si. Pa ne mogu da se zabavim ni malo. Pa gosti su ti tu. Izvolite. Lale, mi nešto primetismo da ovo je malo drugačija baklava od one na koju smo navikli. Šta je traka? Primetili ste, drago mi je. Primetili? Dakle, sem oraka koje idu u baklavu, ja sam dodao i badem i lešnik. Znao sam da je nešto dodao, ali nisam odmah osetio taj badem i šta je još stavio. Mislim da je stavio lešnik pored oraha, tako da preukusno. Nikad neću znati napravim baklavu. Ne moraš. Nema ni da se trudiš. Ja neću. Ovako nećeš uspjeti, prema tome nemoj ni da probaš. Mislim nikako, ali nema veze. Naučit ćeš, ima vremena. Eto, ja ne jedem slatko, ali vidiš. Vidi se, teta Nado. Vidi se. A sad ćemo mi svi da vidimo kako je Lale pripremio ovu svoju rebus baklavu. Kore, šećer, voda, grožđe i orah. Sve je tu. Ali da li znate kako nastaje ovaj mleveni orah? Kako? Vrlo prosto. Uzmete ovako i malo posolite i kažete čiribu, čiribako, okus, pokus, preparantus i evo ga. Dakle, on je izašao odavde. Onda sam ja na mašinicu daga i dobili smo ovaj proizvod ovde. Evo ga. A sada idemo sa polaganjem kore. Ajde. Vrlo jednostavno. Uzmemo koru, ide dole. U pleh. Evo ovako. Tako. Pa ćemo malčice ulja. Tako. Evo malo ulja. Tako. Zatim... Šta? Oraščići obavezno. Daga. Ovi mleveni. Ovo sam učio kad sam bio mali. I kad sam gledao kad pravi moja tetka slatkiše, uvijek sam se radovao. Ona je uvijek pevušila. Pa malo onda idemo grožđa. Tako. A možemo i malčice šećera. Vrlo malo, evo ovako. Zatim, što je najvažnije, ponovo idemo sa korom. I tako do samog vrha. Inače, nećete verovati i u Grčku, svugdje gdje sam bio, a zaista sam bio svugdje. I u Grčku, i u Tursku, i u Egipat video sam nešto. Šta oni stavljaju? Naime, oni samo stavljaju orahe. Dok sam ja malo ovo, da kažem, unapredio, pa sam stavio pored oraha i badema i lešnika. Opet ćemo malo šeću. Evo ovako. Suvo grožđe opet. I te baklave njihove su se zvale te egipatska, te turska. Pa ne, vrate, meni ovo zove se Big Baklava. Jer kad je pravi Big Lale, nema šale. Vidimo, dobro ti ide. I finalna ide odozgo. Opa, samo ćemo to lepo da oblikujemo ovako, da to lepše izgleda odozgo. I za kraj? Samo malo zejtina. Još nešto? A ovdje sad pravimo preliv. Dakle, litar vode i ovdje imam 600 grama šećera i malo vanilin šećera. I otkriću vam jednu tajnu. Jedva čekamo. Kad se baklave izvade iz rerne, na vrele baklave hladan sof se preliva. Verujte mi, jedno i drugo povlači. Zakon fizike. Baklava se širi kad se ohladi, se presa i onda dobije saft. Jedva čekam da probam. Ali pre probe valja napraviti taj šerbet. U kipuću vodu ide šećer. I to malčice promešamo. Tako. Zatim... vanilin šećer. Opala. Malo aromice. Da zamiriše. Ima još jedno par minuta. I? I da vam kažem. Kaži. Big Lale ne trči. Big Lale ne hoda. Big Lale može i da nestane. Stvarno nestade. Eto tako je i ovaj put uz nešto magije Lale spremio baklave. Za stolom... O ciganko moja... Opet pesma, šta bi drugo? Ja sam noćas tužna, zapevaj mi jednu, pa mi rane leči, pa raspleti kose. O, ciganko moja, nek mi mladost prođe, dok
muzika svira. Dok muzika svira, Lale vežba trikove. Hej, mladosti, brzo prolaziš, o starosti, brzo dolaziš. Hej, mladosti, zašto prolaziš, o ciganko, zašto odlaziš, o ciganko, zašto odlaziš. Bravo, Miči. Bravo. Magija, znao sam, magija, čista magija. Slažemo se. Vreme da ocenimo. Da ocenite. Tu su vam olovke, tu su kartice, znate šta vam je činiti. Gosti naravno boduju sva 3 jela pojedinačno, ocenjuju opšti utisak čitave večeri kao i trud domaćina. Ekipa koja na kraju bude imala veći broj poena će, kao pobednik, nagradu ček na $1.000.000 uručiti Centru za pružanje emotivne podrške i prevenciju suicida Srce iz Novog Sada. Ocene prve u novoj sezoni su evo upisane, pa kartice potpisane idu u belu kutiju namenjenu Laletovom timu SO. Vi ste svoje obavili, sad bi bio red da pozovete domaćina. Dočekujem. Da. Evo ga, Laki, tu je on stalno oko nas. Dragi Lale, hvala ti puno. Da se zahvalimo samo što je bilo ovako sve prelepo. Hvala vama, da nije bilo vas, ne bi bilo ovo na stolu. Hvala. Ovo slatko. Za ovu pesmu, Mina. Za malo da biti. Hvala, divni ste. Ja jedino mogu da... Šta, Lale? Da razmislim malo, ali javlja mi se gdje da idemo sljedeći put na večer. Da. Gde? Javlja mi se samo malo i javlja mi se. Jel se javilo? Evo ga, ovo, da nemoguće. Mina, zato kod tebe mi pauče struja. Eto nas kod vas. Eto nas kod vas. Sa zadovoljstvom. Bravo. Ona pleni zaista svugdje gdje god sam bio sa njom, tako da ne sumnjam da će čak i možda i meni neki kompleks staviti nekim specijalitetom, ne sumnjam. Ona je onako lavica u svakom smislu, tako da mislim da će da pokida to sve. Nećemo se obrukati. Ja mislim da će biti jako opušteno, jako veselo i ukusno. Ja verujem da će da iskida, delo je vrlo samouvereno. I evo za kraj ja ću jedan trikči da vam izvedem. Šta bi drugo, a i nisi dugo. Ovdje imam jednu kutiju, vi ne smijete da gledate u nju, to nikako. Ja samo radim jednu magiju unutra, čiriba. Sad ovako. Ovdje imam jedan kanapčić, to stoji ovdje. Ovdje imam špil karata. Obratite pažnju. Obratili. Špil karata je normalno. Sve će samo reći stop. Miloše. Stop. Uzmi jednu kartu. Ajde, izaberi. Samo jednu. Uzmi jednu kartu. Naravno, kako drugačije. Dama, srce. Dobro. Vidi sad ovo. Magije. Vratiš je nazad. Evo, vraća. I ja samo zatvorim i uradim ovo. I tvoja karta dođe gore. Da li veruješ, samo reci? Ne verujem. Proveri. Evo tvoje karte. Pa nije, Lale. Da nije. Ja pogrešio. Tako izgleda. Crc Milojka. Ne, onda ovako ubaca moje karte. Crc Milojka. Ja pogrešio, ne mogu da verujem. Evo, ovaj mikrofon je star jedno 500 godina, Frank Sinatra pevao. Vidi se. Lično. Uzmi, molim te, ovaj mikrofončić ovdje. Ja ću da spustim ovaj kanap u kutiju. Evo ovako. Malo ću da podignem ovdje. Tako. Pazi, struja. Samo malo. Samo tebe. Osjećaš što da drma? My way. Jel drma nešto? Frank Sinatra. Da ne kažem koja kartica. Jel mrda? Nešto slabo. Kaži da. Jel mrda? Da, mrda. Vidi mrda. Koja karta je bila? Reci. Dama srce. Dama srce, zaveži se. Čiriba. Dama srce, zaveži se. Pomogni malo, podiži. Ajde, diži. Diži. Ne možda vežeš kartu s ovim kolom. And now... Evo je dama srce. Svaka čast. Kako? Ajde, šta sad, Nemanja? Lale, kako, brate? Zato sam ja teo da budem ide 10 grama soli, 2 grama bibera. I gotovo. Zato sam ja teo da budem bibera. Ništa meni onda nije jasno. To ja namerno pogrešim.
da bi ispalo kako ja ne znam. A onda on likuje. Navuče prvo da pomisliš da si ispao pametan, a onda ti onako uvali umutanu kartu. To samo Lale može. Stara Kajla je to. Velika legenda naša. Pa u to ime još jedna pesma. Mila, moga konjaka, da li čuješ sa planina zove te moj glas, zasviraše trube, završi se boj. Zvona zvone, zora sviće, stiže Lale moj. Lale moj. Aj pa, pukni zoro, staru majku probudi. Živeli, živeli. Zoro Miloš Radovanović, naš princ Valijant. Da, divna pesma. Pa kaže. Aj pa, pukni zoro, moju dragu da ljubim. Bele grudi da joj zagraram. Uz Laletove trikove, pesme gostiju i u odličnom raspoloženju završava se prvo druženje ove sezone. Vidimo se za nedelju dana na večeri kod Mine Kostić. Sad bi mogli malo da zapevate. Ti si kao magija, javiš se pa nestaneš. Občinje zamja, ti si svadba duha, telom dodiruješ, nježim rukama. Teška džezerska improvizacija. Teška, ali lako se sluša. Šta da se radi, kad malo selo nema džez orkestra.